Zamolio bih vas da nam predstavite vaše osjećanje nekad i danas i šta znači danas, odnosno večeras, ova promocija za vas i ova knjiga, koliko čini u vašoj duši i vašem srcu vrednost vezano za život i za budućnost Srbije. Da vam se prvo predstavim, ja sam Slobodan Živanović, pukovnik u penziji, prerađivač ratnog dnevnika Vladimira Jakovljevića za ratni period 1914-1917. godine. Jedan meni nepoznati pesnik je davno rekao: prolaze vekovi, vrekću ratovi, nastaje metež, gore sela. Tako je bilo i pre 100 godina. U zapaljenoj Mači, Pocerini, Posavo Tamnavi, Šumadiji, celoj Srbiji. Kapetan Vladimir Jakovljević krenuje po treći put u rat sa svojim sinom Vladimirom, mobilisanim takođe, i kreće put Kragujevac i reon iz jednog sela Korićani okolina Kragujevca, Gornji Milanovac, Čačak, Užice, da bi se tu kratko zadržali usled pušku sastav Užičke vojske i krenuli preko Višegrada na levu obalu Drine, u istočnu Bosnu, da udare u desno krilo Austro-Ugora i stigli su čak do Romanije. Tu su zaista vođene krvave i teške borbe. Potom se vraćaju, učestvuju u Lubarskoj bici, odmaraju se na Jelovoj gori i pripremaju za krvavi rat sa Mugorima. Gledaoci ne vole mnogo krv, te teške reči, ali rat to proizvodi. Rat zaista jeste bezumlje, kako sam večeras rekao na promociji, jer ništa nikom dobro ne donosi. Kapetan Vladimir Jakovljević napusta svoje rodno selo Gruži, ostavlja suprugu Rumeniju sa 5 kćeri i sa bolesnim ocom i majkom. Ostaje bez sina. Sin Dragoslav se nije vratio živ kući. Ćerka mu je umrla od tifusa. On je ranjen i nije dočekao rodu sa ovom fronta. Ratni dnevnik, samo ime kaže, zaista obiluje brojnim činjenicama. A inače, četa je ključna reč za ovu knjigu, jer tu se sve događa. Četa je i nukleus vojske. Za komandira čete kaže da je otac i majka svakog vojnika. Kapetan Vladimir je bio komandir čete i u Prvom i Drugom Balkanskom ratu. Znači, na ogromno ratničko iskustvo. Brine za sebe, ne brine. Brine za četu, za svoje divi junake. Brine za sina Dragoslava, za svoju porodicu koja je ostala u Srbiji. A on se ni na šta ne žali. On ne kuka, ne bogorada. On samo kratko zapisuje. Skipo smo samo se plave mrtve. Ocrka smo od zime. Spavali smo noćas u rovu voda do kolena. Čini mi se da mi je ovo bila najteža noć u životu. Pa kaže, noćas i kurija gudari na moju objavnicu, no uteče. Evo Austro-Ugara, Bugara, sad još samo kurijak. Malo da napravimo digresiju, da se ne smijemo. Večeras sam ispričao, pošto ste mi pitali, nisam pobegao od pitanja, kako vidim to posle 100 godina. Ja sam nedavno bio zbog zdravstvenih problema na VMA i držao sam ratni dnevnik pred odlazak iz bolnice da poklonim svom sobnom lekaru. Prišao je jedan mladić, zamolio me da pogleda dnevnik. Kako da ne, mladiću?
posle nekoliko minuta došao je, ja moram da imam ovu knjigu, jer je našao svog pradeda. Kapetan Vladimir je zapisao 309 imena, izvinjavam se, vojnika, kaže, nestao, poginuo, ranjen, nestao, svakom ima trag, a eto i posle 100 godina, realno, vreme našao je svog pradeda. Toliko ja da zamaram, više mislim da to. Hvala vam najviše, gospodine, što ste odvojili vreme da... Ja sam došao sa gospodinom Đošom, napravimo intervju. Gde da nađete kanal, ja sam totalno nepismen, što se tiče...